Dragi Dejan Bilzerijan. Ovo smo trebali uzeti. Dejan Bilzerijan. Moje ime je Marko Precepa. Dobro, možete začekaj, treba malo diferencijator. Ne mogu se odbiljam nikako, nikako da sprem facu. Ajde. Male. Dragi Dejan Bilzerijan. Moje ime je Marko Precepa. Pretpostavljam da ti našu državu možeš i da kupiš. Te bre, ajde ubrzamo malo, jebote udari čovjeka. Skrati to na minut i po, razumeš, i da to, da ne bude da nemam nek 10 minuta gluposti, nego doj da ga isječamo. Predstavi nas, imamo problem. Ajde, odmah ćemo, ajde. Ti si humor. Ajde, čuti. Ja kad se pomeram, tebe se smijava, to verovatno, razumiješ. Dijagnostifikovali su. Jebe ti, mate! Ali sam otkinuo sad. Znaš što sam ja? U Evropi. Idemo iz početka. To sam počeo zapravo. Da, lupro. Znači, radi se. Da. Ubijaj. Znači, zoveš. Nisam ubijal, da? Požuri, brate, evo. Ajde. Pa nema me ubijali. A hoću prevod sve. Prebacit će, samo X će ići. Ti si moj heroj i njegov heroj. Heroj moj najboljih druga. A ne možeš trkati! Nikad da pucam kao. Dobro, ajde, pa dobro, ali... A, brate, pandu si mi uplašio. Morat ćeš da pričaš. Brate, pandu će... Morat ćeš da pričaš. Ali ako progovorim, tebe nema. Pa morat ćeš da se udržiti. Ovo je Ljubomir Bilanović. Moj najbolji drug. A 24 godine. Ali, brate, znaš da sam zaplakao, brate. Majko ti je. A može se nastaviti? Emocija, matori, emocija. Ajde. Ali ti sam zasno. A jebi ga kad... Ajde. Pojeo je sedmiču pandu. Ti ne ubijam pandu, ovdje ću umiri. Zašto smaraš? Smorio si, razumeš? Smorio si. Treba da si ispuni, ali ja ne znam šta da radim od sebe. Ajde, dobro. Ubijam pandu. Kapa. Dobro, ajde, jebi ga. Sad si ti. Prdno sam, viš čuo. Da. Treba, raj priča glasnije, ide u pizdu, mater. Priča jebote, ozbiljna tema, umreću jebote. Dobro, ajde. Da nam ti možeš pomoći. Ali zašto ti, vrata, ako si ja sam da? Meni je smešno da ti ne reaguješ i ja da se ja smijem. Ali nisam si pesma, razumijem. Aj sad, brat. Želim da ti... Jako ovako. Tad ne smeš da se smije. Tad ne smeš da se smije. Dijagnostikovano mu je neka čudna bolest. Za koje ima leka, ali taj lek je jako skup. I može se naći u Južnoafričkoj republici. Ako imaš... HELP! Ona je najbolja. Tako je. Ona je, brate. Ajde. Ne znam ništa da radim. Znači, pukao sam majke. Dobro, ajde. Ajde, taj ćemo se, ajde.